pušiš, ali potrošit ćemo sav dezodorans. Ovo nije zabranjeno. A lepo miriše ovaj fa, jeftin. Zamisli. Jebika, bar će da mu miriše cijela soba ako ništa drugo, pošto on smrdi do jaja. A ima kamenac neki po zubima, ono je očajno, verujem. Životno, ne sramota što sam bila s njim. Gori srce moje kao Afrika. Ne možeš ti protiv mene, veruj mi. Vidi, ovo što ništa nije nekorisno, ovo je korisno. Mirisat ćemo cijela soba. Jebote, koliko ima ovdje, ovi ga napravili za 129 dinara.